znaš, daj batali tebe. Prema tome, ovaj, ne, sve do Marka, ako on budi imao komunikaciju, to ja sam mu rekao večeras šta sam imala. Tako da, ja verujem da... Zbog toga je Milane pozvala odmah Anđelo da ispita šta je bilo sa mnom. Ne, Anđela je došla do mene, evo neka kaže. Zvao je Miljan zbog ali tebe. Ali ja nisam. Pa zbog tebe ali ja nisam. I onda si ti meni nisi prepreka, onda je htio nešto s tobom bi imao. Ne mogu ja svojim fanovima da se bavim. Zato što sam pogodila centar. U koji centar? U Janjuša i cara. Jeste, jedno mi pogodila centar. U Janjuša i cara. A da si ti devojčice normalno. Što se mene tiče, evo ja joj pokanjem jednog i drugog. A ti to možeš kako god hoćeš da imaš. Kako god hoću, ali me to više ne zanima, nije mi interesna sfera. Prvo tome, ja svojim bivšima želim sve najbolje. Tiše! Ovaj, uopšte se ne bih bavila, nisu ni tema, niti su deo realitija, da li će biti ili neće. Hvala Bogu, imate ovde ove daj šta daš, prvo veće za jebancije i to. Nek izvole momci mladi, sposobni, ja uopšte nemam nikakav problem. Ali mene sad ovo interesuje, ako ja nešto vidim, to je to, ako nije, neće biti Marko čovječe. Ne, evo ja obećam, neće biti nikad. Jesi imala nešto više s Markom? Malo sam ja iznad toga, kako? Kako? Je li imala nešto više s Markom? To pitajte njega, ko sam ja da ulazim u njihovu intimu, što je bilo pre mene, da su se kokoške... Šta si imala konkretno s Markom? A ne mogu ja, Milane, da pričam o tome. On je rekao, meni Anita je rekao na priliku da su možda da su malo nešto čačkali, tako da onda se nisu poljubili, to govori o tome koliko neko poštoje deli. Neko kaže gdje on stoji desna grud da se ne... Jesi se poljubili? Beni si rekla da je. Ne želim više da pričamo o Marku. E pa evo, kad ona neće da kaže, ja ću da kažem, poljubili se nismo, a sve dalje što kaže ona, to je blam za nju, a ne za mene, i poražavajuće za nju kao ženu, a ne za mene. Rekao sam da ne želim da pričam to. Ovo što ona pokušava ne želi da kaže, nema šta da kaže, ja kažem, neko poljubili se. Marko, ja već sa tobom, već nekoliko dana nemam taj odnos da pričam o tome. Šta nekoliko dana, kakav bre, šta nekoliko dana? Ja ne pričam s tom više o tome. O čemu? A uporo ti potenciraš nešto i ođe kao ljudima neku i nikmu stvaraš nešto kao da se mora. Ja u tebi uopšte ne spominjem ovde. Ne mogu preći budalu od sve. Ne spominjem ovde. Se veša u postao. Nemo šta? Ja njega ne spominjem uopšte. A kao uša vam? Pa danas i rekao da ćeš juriš s njim da ćeš da služiš svoje srce. Ne pominje me, uhodi ima drugo. Danas i rekao da ćeš da juriš s njim. Sve sam rekao da su me svi provocirate. Si čuo ti? A ko se bori? Ja se ne borim. Jeli? Ako budem tako dakle, da ovoj, ne zamera, ja nju malo to i oduzem na godine, nije ona loša duša, razumiješ? Tiše ljudi! Ali naturiraju, klinka je naturirali, pusti to, naturiraju je, razumiješ, ovi stariji, ne, stariji reality igrači, pa znam ja kako ovo funkcije. Da čujete ko je na prvom mjestu i upravo će Maja Mariković da prokomentariše tu osobu. Ajde! Majo! Na prvom mjestu, ubedljivo, pobedu je odne Uroš. A nije tu, kako? Ja sam se njega glasao. Pa, znaš kako, ajde da nisam ja proglašena za... I Maju ti, zajedno smo glasali. Šovan gon, eee! Tiše! Milane! Molim. Pomirile smo se. Pa to kako ide u realitiju kad nema šta. Mi smo samo jedan stav. Majo, Uroš je na prvom mjestu. Da, evo ako, pa sad, evo. Da čujemo tvoje mišljenje, možete i da se prije. Ja, na primjer, sad uopšte ne smatram sebe da imam kredibilitete, da iz komentara... Zašto? Pa ovdje to sad ste normalno. Ne, nije. Ja ako se nađem na nekoj poziciji, ja smatram da ja pripadam tome. I ako se ja ne osjećam tako i ne mislim da sam to, ali ako sam na toj poziciji, kako sad ja mogu njega da komentarišem? Ja mogu da kažem iz svog ugla, pa iz svog, da. Iz svog ugla da je on neko ko se nameće, to je ja ovo, moj dug s 38.000, ja četvrto koleno beogradsko dete. Ja, jugobanka. Meni je to stvarno onako, ne znam, nekako jadno i neka muška, kako da kažem, to neostvarenost. Životna neostvarenost, tako da ovaj, uz dužno poštovanje svima, ne bih njega baš nazvala, ovdje postoje ljudi koji se njemu dosta uvlače, znaš, ali ja na prvi ljude mnogo cenim kada se suprotstave i jačam od sebe. Ja na prvi nikad nisam imala taj strah, meni je svako isti. Da li bio 2 metra ili 1,2 metra. Znači ja nemam taj problem. Ili Janjuš ili Krle, sve do ti je. Sve jedno mi je.
Jer ako si šmeker, nebitno si žena ili muškarac, ti ne trebaš da imaš taj strah ni od koga. Zato ću odgovoriti sad Milici kad je rekla da nisam toliko verbalno jaka, ja sam jako verbalno jaka, ali samo kontrola mi je, tačnije, strpljenje slabo, to je istina. Zato što smatram da obraz nema cenu. Ja sam prošle godine Filipa ovde prebila po cenu da budem diskvalifikovana. E, ali ja se nisam pokajala. Ja, znaš zašto? Zato što obraz nema cenu. Jer sam na kraju ispostavila da sam sve bila u pravu. Da. Ja sam u stanju sve da izgubim, ali nikad neću prodati obraz. Nikad. E, zato me vole, zato sam ja Maja i zato oni nikada neće biti to što ja danas jesam. Prema tome, Tišina, ljudi! Uroš nije za mene neki pravi muškarac iz razloga što... Sačekajte za drugari! Kako? Da, nije, nije... Ako treba će prebiti... Samo da kažem. Okej, pusti Miljane, pusti mi... Maja priča Uroš, ajde, čekajte. Nije, da, da, ne može, ne može... Čekajte! Ja i kada sam se svađala sa Jelenom, bilo mi jako ružno ono kada je polivao bezbroj puta, dirao duplo mlađe od sebe, ovaj neca dečko ima 20 godina, on može da ga napravi, prema tome ovaj... I naravno kad je bio Kristijan, tu nije smio da mu pisne, on lepo, gospodin čovjek uzme za uvo, ajmo napolje, i to je to! Znači, ako si mangup, onda se suprotstaviš svakome i rešimo, i onda možemo da pričamo o tome ko je šmeker, ko je mangup, ko je... Sara je za uvo, nije Uroša. I između ostalog, znači, ja govorim o svim tim... Navodno mangupima, frajerima, tako da ja mislim, koliko god je bila metar 67, jedna devojčica, žena. Tiše, ljudi! Mislim da sam ja dosta veći muškarac i frajer od mnogih ovde muškaraca. Znači, žena u telu muškarac. Okej, ko se još javio za reč? Čekaj, Ilana, ti si pričala iz Vornjeca. Hvala, Milane. Pa pre svega ja sam ga u subotu kada je to bilo isto naveo, baš zbog toga što sam mu i više puta u lice rekao da je Uroš neko ko prosipa lažan moral, lažan sjaj, njegov lažan glamurozan život, isto tako se poziva na obrazovanje, a isto ne zna da glagol bih se koristi samo u prvom licu jednine, a ne u licu množine, u trećem licu množine kao što je radio. Isto tako smatram da u pojedinim situacijama kada sebe poziva na obrazovanje, apsolutno nema pokrića jer... apsolutno nije uspešan u životu, sebe uzdiže kao nekog uspešnog kaskadera, kao nekog uspešnog čoveka, a apsolutno to što ponižava druge zbog njegovih loših postupaka, upravo mislim da su to vidjeli gledalci, da su vidjeli to njegovo lažno prosipanje morala, prosipanje pameti, to njegovo lažno pozivanje na pojedine pisce, umetnike i slično. Mislim da je samo jednostavno pokazao sa svojim lošim postupcima koliko je u stvari loš čovek, sa svojim lošim, u stvari, kada za crnim stolom kaže jedno, a van crnom stolu radi drugo, upravo je to ono što je i tema ovoga, da za stolo priča jedno, a van stola radi drugo, to jest prosipa pamet, a u stvari je glup. Evo, čuli se, znači, Uroš je na prvom mestu, na trećem mestu, Aleksandra Nikolić, na drugom, Maja Marinković i na prvom, Uroš Čertić. Prvi iskreno. To su tri osobe. Prvi iskreno osmi. Koje se prave pametni, a to nisu, kažu gledalci. Ne kažem ja da se razumemo u šest godina. Kako se sad ne bune zalec? Kad je na lošoj poziciji, svi se kao slažu, a kada se nešto dobro proglašaju, ono je se kudi, da. Zvezdan i Maja su po trci ove nedelje. Omiljena ličnost je Marko Marković iz Podgorice, moj drug, stari. Maja, ne ide u izolaciju. Pozdrav za prvi. Ide, ide, rebrite se njim. Ovako onak. Ja sam učio već godinama ovdje ta priča o afektu. Maja poštuje u kuću i Zvezdan također. Vama hvala, bili ste divni. Jelena.